Spremate šatore, kao u Beogradu. Ja pozivam sve građane Niša da u petak, subotu i nedelju dođu sa nama, a pozivam i vas da dođete da prisustvujete, da kao mediji izveštavate, pa ćete da vidite šta je sve pripremljeno. Šatori, štandovi, kao na skupovima. Ja sad neću da vam odam sve tajne, ali biće najveći skup koji je Niš video u proteklom periodu. Već od 1. marta. Hvala što ste to pitali, koristim ovu priliku da sve građane Niša pozovem da sva 3 dana budu sa nama, a pogotovo na Trgu Kralja Milana, kao što sam rekao. Na kolovozu ili gde će tačno se dešavati? Na Trgu Kralja Milana u centru grada. Dobro, na kolovozu će biti zatvaranje saobraćaja. Kolovoz je, složit ćete se, jako mali da bi stali svi ljudi koji će toga dana doći i iz Niša i iz drugih gradova. A gde ćemo stati? U centru grada. Znači, bit će zatvorene ulice, ali tako? Ja pretpostavljam da će biti zatvorene ulice, kao što su uvek tokom organizovanja javnih skupova u centru grada bile zatvorene ulice. Još jednom koristim priliku da pozovem sve Nišlije da ta 3 dana, a pogotovo u subotu 17. maja, budu sa nama, da dođu sa svojim porodicama, komšijama i prijateljima i da čuju poruke koje naš pokret za narod i državu ima da kaže. A očekujete proteste neke, nešto okolo u vezi sa tim, pošto znate šta se desilo prošli put kada ste organizovali? Desio se linč, hoćete da kažete? Ne, ja hoću da pitam da li se očekuju protesti i da li preduzimate neke mere s tim protestima? Mi kao Srpska napredna stranka naravno da ne preduzimamo nikakve mere protiv protesta. Ja ne znam da li se planiraju neki protesti, ja ne znam da li je policijskoj upravi u Nišu neko prijavio neke proteste. Ono što mogu da kažem, vi ste povukli paralelu sa prethodnim našim skupom, to je bio sastanak Srpske napredne stranke 21. marta. Po završetku tog skupa desile su se nemile scene na ulici Niša, desio se linč, desili su se napadi na žene. Ja se nadam da ne tokom maja meseca, nego nikada više mi u Nišu nećemo gledati takve nemile scene, da jedni građani Niša budu žrtve linča nekih drugih samo zato što imaju različita politička opredeljenja. A to znači... prijavili skup na Trgu Kralja Milana? Naravno, skup će biti prijavljen u skladu sa propisima. A da li ste tražili ili ćete tražiti odobrenje opštine Medijana, pošto je to na teritoriji opštine Medijana, za zauzeće javne površine? Tu nema zauzeća javne površine. A nije to nisu objekti. Zauzeće javne površine se radi, tako je. Zauzeće javne površine se traži za štandove, za aparate, za kopa. Zauzeće javne površine se traži za